Hladno zimsko vreme uz gusti sneg nije omelo ljubitelje planinarenja da se spontano okupe i propešače nešto kraću stazu od uobičajene maratonske. Kažu, žele da se tradicija novogodišnjeg šidskog maratona ne prekida. Zbog posla nisam u mogućnosti svaki put da idem, ali kad god mogu, odazovem se. I ovo što doktor Dele nego već godinama je prava stvar. Redovno učestvujemo od samog početka i ovo je pravi izazov. A današnje vreme, mislim da su svi pogrešili koji su ostali kod kuće. Lepo je. Šteta je samo što treba da bude masovnije. Planinari iz Šida i okoline prošli su stazu koja vodi obroncima Fruške gore do manastira Sveta Petka. Ove godine imamo samo jednu stazu, to je najkraća narandžasta staza, 16,8 km. To je do Lipovače, Berkasovo, manastir Sveta Petka, odnosno Telek, Vojina Koliba, tu će nam biti kontrolna tačka i ovamo do Šida, do hale. U adekvatnoj opremi ljubitelji planinarenja i prirode na liniji starta spremno su dočekali znak za početak trke. Idilično okruženje, kažu, pravi je izazov da se potvrdi poznata izreka u zdravom telu, zdrav duh.